Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas ću raditi ovaj deo iznad stepenica, što znači da ću najverovatnije raditi novu terasu pored ove koje već imamo, jer na ovoj terasi ovde je moguće sedeti samo kada su temperature preko 30 stepeni i kada hladan vetar duva sa obližnjih planina. Na terasi tada je prijatno sedeti na velikim temperaturama, ali kad dođe jesen i proleće, ta lokacija nije dobra zbog hladnog vetra, što znači da bi trebali da se lociramo na ovoj poziciji ovde, gde je zaklonjena od vetra, a sunce greje negde do samog zalaska i to je lokacija gde ćemo da provedemo proleće i jesen. Vidite gde ovaj pas odmara. Dobro mesto za odmor i relaksaciju. Kako sam izmjerio prethodne večeri laserom, ovde negde donji deo će biti na 42 cm podignut od nivoa zemlje, plus kad tu odradim mali temelj, to će biti negde oko 50 cm, skoro pola metra, i u gornjem delu će biti negde oko 10-12 cm, s tim što moram da slomim ovaj deo trotoara ili prelijem betonom ovde gde pas sedi, da ovaj trotoar bude izlijen preko i da napunim to i spremim terasu za jesen. Proverit ću vagre s crevom još jedan put, visine i tačke ove terase buduće, jer sam to merio laserom preko noći. Vagre s crevom će mi potvrditi gde su i prave tačke za ovu terasu. Pa da krenemo na rad. Ima ovde dosta posla i valjalo bi to brže odraditi, jer polako kreću kiše i jesen i moram da odradim odžak, odnosno dimnjak, što brže mogu. Thank you.
bi bilo to u ovom videu, dragi gledalci, hvala što ste gledali. Odrađena je terasa za odmor i relaksaciju. Ostaje još da se odradi finiš, a to su pločice, ili ćemo obložiti celu terasu drvetom i metalom. Treba da se odradi i stepenice. Za sada je ovako. Hvala što ste gledali, udarite subscribe i pozdrav i svakog dobrog.